Dva orla Belorepana spašena su prošle nedelje od skoro sigurne smrti. Njih je tokom svojih redovnih lovočuvarskih aktivnosti primetio Damir Ivanović. Sumnju da nešto nije u redu izazvalo je to što je video orlove da leže jedan do drugog, te je to odmah i prijavio svojim nadređenima. U prihvatilište Zoološkog vrta Palić stigli su 14. maja jedna u veoma lošem stanju i kako trenutno nije letno sposobna, ostaje u prihvatilištu na terapiji i daljem posmatranju. Ona je stigla u veoma lošom stanju, kandže su je bile zgrčene, nije mogla samostalno lepo da stoji i da se popne na granu, dok je druga jedinka odrasla jedinka i ona je bila u dobroj fizičkoj kondiciji, pokazivala je agresivnost, što je karakteristično za njihovu vrstu. Tako da smo tu odraslu jedinku stavili na posmatranje, dobila je preventivnu terapiju, pošto se sumnjalo na sekundarno trovanje pesticidima. Nakon toga je premeštena u veću volijeru gde može da leti, gde smo i posmatrali par dana i videli smo da je sposobna da se vrati u prirodu, da nema nikakvih fizičkih povreda i deformiteta. Orlovi belorepani često stradaju zbog ljudske nemarnosti, a jedna od njih je svakako trovanje. Pretpostavlja se da je odrasla jedinka koja je vraćena u prirodu, sparena i da ima svoje mladunce, rekao je ornitolog Pokrajinskog zavoda za zaštitu prirode Nikola Stojnić, dodavši da je najverovatnije da su obe ptice nezavisno došle do istog izvora trovanja. Procena je takva kada su odrasle ptice pronađene kao sada u maju, da ta odrasla ptica vrlo verovatno je sparena i da ima svoje mladunce, odnosno da je treba što pre puštati nazad da bi nastavila svoju roditeljsku funkciju. I upravo zbog toga za manje od nedelju dana, pošto se ova ptica brzo oporavila, jednu pticu vraćamo nazad. Danas je, iako je kišni dan, nije toliko težak i bit će jedna dobra prilika da odemo, da se vratimo u atar odžaka i tu jednu pticu koja se dobro oporavila za kratko vreme je uspela da izbaci otrove iz sebe, dobro leti, dobro jede, dobra je prilika da bude puštena u prirodu i da se vrati svojoj prirodnoj i roditeljskoj funkciji. Orao belorepan najveća je ptica grabljivica centralne Evrope, a kod nas uglavnom naseljava ritska, vodena i šumska staništa.